ja bih najprije iskoristio priliku da svim našim sugrađanima čestitam novu godinu, da im poželim puno sreće i pre svega zdravlja. Nažalost, evo, nemamo ove naše najmlađe sugrađane još uvek, ali nadam se veoma brzo će biti. Ovo tradicija, pa evo, čak i ja ne znam tačno, sigurno desetak i više godina kako se opet dođe, donesu se prigodni paketi bebama i ta tradicija se, naravno, će se i nastaviti. Ja sa ponosom uvek ističem da javno preduzeće Vodovod učestvuje maltene u životu ovog grada u svim akcijama, a ovo mi je posebno draga. Po vrednosti to nije neka velika suma, ali jeste simbolična pomoć majkama, znači i bebama, da ono što im je najpotrebnije u tom trenutku dobiju. I želeo bih samo još da kažem da ćemo ovu akciju proširiti i da za sve bebe koje se rode tokom januara da ćemo ove pakete znači, kupiti i dostaviti ovde. Tako da, eto, nadam se, imat ćemo, kao što smo čuli, bilo je više beba prošle godine, nadam se u ovih 2024. godini još više. Opet, eto, kao što ste čuli od gradonačelnika, grad Pirot odvaja značajna sredstva, Srbija kao država odvaja značajna sredstva. Ja se nadam da će nas biti što više, jer ovaj trend do sada nije bio dobar.